Kamen temeljac za izgradnju velike japanske kompanije Toyo Tires biće položen utorak 15. decembra, kako je i najavljeno. U prvoj fazi u toj indijskoj fabrici posao će naći više od 500 radnika na neodređeno vreme. Biće ako bude dobro, biće za sve. Mladež. Mladi mogu da se zaposle. Treba ponavljati ono što u principu cela zemlja misli. Da je to dobro faktički prvo za Srbiju celu, a onda naravno za Indiju i okolinu za nova radna mesta. Investitor je najavio ukupno ulaganje od više od 360 miliona evra, a obavezao se da će investiciju zadržati na teritoriji opštine Inđija najmanje 5 godina od dana završetka investicionog projekta. S obzirom da sagledavamo epidemiološku situaciju u čitavoj Srbiji i čitavom svetu, prinuđeni smo da to tako bude, neće biti neke velike ceremonije, neke velike pompe, ali svakako ono što je najvažnije, mi smo svoj posao zbog čega su nas građani Inđije birali i uradili. Dakle, najveću investiciju u istoriji Srbije uspeli smo da privučemo posle 3 godine razgovora, 3 godine pregovora, velike podrške i premijerke Ane Brnabić i naravno predsednika Vučića, eto, uspeli smo da privučemo na našu teritoriju. Japanski Toyo Tires na svetu ima 7 fabrika za proizvodnju guma, dok je opština Inđija izabrana među nekoliko lokacija u Evropi.